Cvetaju trešnje, Cica. Evo Cica. Cica ide. Dobro, stani tamo da vidimo kako trešnje. Snimam, Ana. Snimam, dođi mi da izlomim kameru jednom u životu. Da je završimo, da više nikad ne snimamo. Dođi vamo da snimamo. Idi tamo ispred drveta. Ispod. Idem. I kakvi su gumbarčići veliki. Dobro, neće da te pojede. Neki avion tamo leti. Idemo još. Samo jedna je dobro iscvetala. Evo i druga. I tamo su počele. Ovo je najlepši iscvetala. Guraš mi ruku, evo ga bumbar. Nema pčelice, malo ima osice. I tamo još 3. Velike su cvetale. E pa proleće, 20. koji je mart, 24. Ovdje i nije toliko.